žena. Reko, meni je žena sop i starešina. Sop i starešina. Ovo je žena? Tak je dobro. Sop i starešina. Ja ću ti im pomeriti, znaš kako ono se tako ima? Ako ne mogu da ih pobediš, pridružit ću se. Neće mi ljudi gledati te zašli. Pa što ide? Šta? Si rekao? Hoću da staješ negde? Pa nema potrebe za mene. Ne, nego ono će ljuda, znači ljuda piju kafu da jedu, da ne znam ja šta hoće da stavim. Pa jo, kaj ne lazi ti, pošto ti je nešto stava, idem ja za torbom, brate, idemo mi. Ovdje nek stavimo.